Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi vid. Danas sam pošao na pijac, znači nisam teo da pođem, rekao, aj ljudi, znači malo kiša rosi, a nema veze, neće da spreči moje raspoloženje. I idem po drugara, ništa, snimat ćemo još nešto do pijac, posle na pijac ide najjači kon, to je to. Evo ljudi, čekamo drugara, kasnije, ću moram ponovno na kuću da mu idem. Jedva gleda. Znači oči su mi kasu. I sad se ono se obukao, mio se, pravo zubi i pazim od. I sad nemam snagu. I sad moram neko da radim nešto. Se zagrejem ljudi, znači ne samo što mi je hlad, nego već sam malo sam moran, i sam se spava. To ću ljudi, ćemo sjedim kada dođe drugar. Ljudi mu daju paljena bubica, čuje se. Ljudi, došla na pijac. Za sad još nema ništa, pa smo šli na donji ulaz. Nema ništa. Gdje su voćke samo. Ništa, ako nađem nešto će uzeli smo kameru. Znači za konaje su sve živo što ima. Neki ako na redu ga vrnemo, znači sigurno radi. Samo budem samo mi dari stru. To je reke da ga vratimo, a neki ga ni možda vratimo. Znači, neće ni bude tu pobegni, čekajte, to uvek kaže, ali dobro radi za konaje su sve pa da mu verujem. Ajde da vidimo još nešto pričamo sjaj. Evo ljudi, još gledamo, ništa bukvalno nema, neke baterice, privesi, ali ništa specijalno nema. Gledam neki objektiv, ja i ljudi. Znači, kakav je ono koji, ovaj što sam snimio čovjek malo pošto, znači kaže, pitan ga ovaj poradio, ne znam braće, da radi. Iskren čovjek, sviđa mi se, veliki je respekt za čovjeka, što to radi, evo se gledamo još nešto, ako najem će vam snimim, ako ne, sljedeći kabel ću idemo oko D1. To je to ljudi. Da, jest. Tako je. Evo, ljudi, došli smo, te smo našli neke kamere, evo ga ovaj progovara ljudi za palice, ovaj je tepa neko. Ovaj ga ubeđuje da kupi ovaj nema pa par, strahota. Što ja od jedan sam gledam, pošto ovaj progovara dole. Koliko su ove kamerice? Doj da me snimiš, ne mogu da otvorim kameru da im da radim. Daj snimi, ne mogu da otvorim kameru da im da radim. A, nema ništa od ovih baterija. Nema ništa od ovih. Ništa. Da vidimo nešto drugo, da imamo neke fleškice. Možda uzmemo, ali teško. Ništa, to je to ljudi. Kad najemo nešto ćemo sjajimo. Gasi. Ne ga počnaj da prodava, pošto TV od mene i počnaj da prodava. Doj be vamo boje, doj da me snimaš. Dobro, stavi parfem, doj da me snimiš. Ko je prodavao ga? Ja za tebe sve 5000, popust 6. Kakav vod? On je vod. I joystick za trojku možda. Imaš li? Nema. Nema. Eto, doj da me snimiš, aj. Ja rekao da prodam da ovo. Drži snimaj. Da pogledamo ovdje hard diskovi. Koliko ovo 50 zna? 50 zna? Ne. 50 zna? Koliko ne? 200? Nema šanse. Gasim, nema šanse. 200 za 20 nosim ono. Gasi! Ugasio? Gasi! Ljudi, došli smo da jedemo. Imali smo problem mnogo na pijac. I evo čekamo da jedemo i snimamo posle. Ljudi, uzeli smo da jedemo. Koliko? Vratimo se kući. Da to zove vlog. I došli smo u Kinezi. Tražimo stativ za kameru. Mi nastavci za kameru. Vaja retar. Da, dobro sam vam kažem. Hvala je pomirenje u ovom vlogu. Pomirili smo se. Dobro je. Pomirili smo se. Evo tad smo bili neki nastavci. Smo dobri drugari, mislim drugari. Pre smo bili sad smo se pomirili. Evo ga, javi se za vlog. Tihanjo. Znači ide po Kinezi ka čikanjom. Dobro ljudi, kad nađemo, javimo se.
On je ušao unutra. Otvori mi se da snimim, brate. Sa kontent da snimim. Nemoj si. Znači, jedva mi je vrakat. Posle sat vremena odjednje. Lido, hajmo. Za kontent. Tražimo Jovana. Tražimo Jovana. Jaca. Što se mrdi. Ovo će propadne samo. Ovo je smrdi na zapaljeno. Mađa, propadne samo. Opet prati. Ne, Viktore, sad će krenuti. Ja rekao, sad će me prekucati. Znaš ti koliko mi je bilo strano? Nema šansi ja ovo da se vozim. Nema stvarno, ja rekao sad kad je zajemo, on će krenuti gore. Znaš ti koliko mi je bilo strano? Kako te pogleda, teta? Ljudi, nema ništa više zanimljivo. Ja sam ovdje. Da, evo ljudi, završili smo sve. Moj drugar je kupio na tatka mi poklon, snimi ih poklon. Znači vidite, pijemo neki poklon na pijac. Sad smo pošli do Vodene, sve se malo vozimo. Pijemo do mene kući, da nam mog tatu poklon, da mu pokažem da ima onaj kamera da radi. I to, nema više ništa da nas radi.